Dalje. Ništa, Maca, pošto ste toliko devojaka pratilo, kako mačora, što bih rekla, treba da nađe jedan devojka? Pa, mora prvo da nađe obdarenog mačora, ne mora puno da bude lijep, mora da zna da je zavede, da joj nekad donese i kafom, boga mi u krevet mora, da bude prema njoj romantičan, onako, da je zavodi i da ne bude ljubomoran. To bi svakoj djevojci stvarno poželila mačkica. Dobro. A čime da treba da se bavi, recimo? Čime da se bavi? Pa, bitno je da nije javna ličnost. Ne mora da žure da traže javne ličnosti. Ne mora da znači ako je javna ličnost, ako je toliko tražim i još toliko cura, da je on iskusan. To je sigurno zbog interesa. Ovo, neko one nađu nekog anonimca, sigurno će bolje imati seks nego sa nekim poznatim. Dobro, ajmo sad obrnuto. Kako mačkicu treba muškarac jednom da nađe? Pa mačkicu treba da nađe ovako kao ja. Zato što sam ja hiperaktivna, znači njemu treba hiperaktivna koja zna da kuha, mada danas dostava radi po 4 sata. Ali bitno je da ona zna da pleše, da ga zavede, da, što se kaže, jednostavno da ga začara, da on samo ide za njom, da je ona tu non stop za njega, kad mu treba, da ga zadovolji kad treba, i takva mačkica treba mačoru. Hvala ti puno, devojke, čule su savjet i muškarci.